Ja ne mogu da vam kažem kako to izgleda kada dođu biznismeni iz pojedinih zemalja i bolje da vam ne govorim šta rade neke vlade kada su oni u pitanju. Pa mi moramo i danas da držimo u određenim oblastima i za nekakve udžbenike i za ne znam nije šta sve moramo da držimo monopol pojedinim stranim vladama zato što te strane vlade nemoguće pritiske vrše na našu zemlju. Poslušajmo ovaj deo još jednom. Sve moramo da držimo monopol pojedinim stranim vladama zato što te strane vlade nemoguće pritiske vrše na našu zemlju. Čuli ste otvoreno priznanje predsednika države da je on nemoćan da se suprotstavi stranim vladama i da u ime svih građana Srbije drži monopol.